Instagramu, ako može tako da se kaže, ali ne znam ovo, brate, mislim. Hajde kao piši mi u privatnu poruku na Instagramu kad si bio aktivan. Imam nešto da te pitam. Nerviraju me ove objave na Facebooku, navikao sam da su oni ili na Snapchatu ili na Instagramu. Ne sviđa mi se baš kad vidim starije ljude na njima. Ovo ne postoji generalno, ja ne znam. Volim te, stvarno. Sad kad gledamo, znam što znači sve, ali teško mi je prevedem na naš jezik jer ja koristim ovakve slične izraze. Pa neke reči jesu zato što se koriste stalno i nemaju baš dobru srpsku zamenicu. Naprimjer, scrollovala, kako da prevedem scrollovati, tako da... Naša stvarnost u ovom trenutku jeste uslovljena digitalnim tehnologijama, komunikacijom u virtualnom okruženju, primjenom različitih aplikacija na internetu koje svi koristimo, ne samo mlađe generacije, nego i mi stariji, i u poslovne i u svake druge komunikativne svrhe. I naravno da su nam onda potrebni nove, to još uvijek nisu termini, ali su nam potrebne nove reči kojima bismo izrazili ono što radimo. Jezik to prepoznaje, jezik sve što se događa u društvu prepoznaje i preslikava. Reči nikada ne kvare jezik. I kada govorimo o lajkovima i o Facebook stranicama i o feedovima, to takođe postoji, u toj oblasti takođe postoji opcija da se to terminologizuje u jednom trenutku kada bude postalo potpuno jasno da je mnogo efikasnija komunikacija uz primjenu tih pozemljenica nego uz perifrastične prevode na srpski jezik.